parove, tako isto svoje pitanje i za vas. Da li ste zadovoljni svojim učešćem? Kakva je vaša zajednička budućnost? Da li ju planirate? Di se vidite? Da li ima perspektive? Šta ćemo? Kako ćemo? Joj, Anita već kod je trudna stavila ovo gore. Ovaj omotač, kod je vodenjak puko. Jest? Joj, majko, šta da ti kažem, Filipe, šta da te lažem, brate moj napaćeni, pomalo pošteni. Da li će biti blokade na Instagramu ili... Kako ćemo? Biće ko u Amarovoj pesmi noćas dve, tri vrele, ovo ona. Šalim se, viš kako sam. Jutro sam se probudio i četiri noge sam vidio neke gore. Ovako? Da, visite, vi visite, jeba. Rukice, nogice gore, kako kaže Nadja. Pa ne znam, malo... Kakvi su vam planovi, drage dame? Pa planovi su ovakvi, pošto verovatno će da me sačekaju sa nekom toljagom, mama njena i porodica, tako da imamo ovakav plan. Anita ne može, ne zna svoj broj telefona i onda je rekla da pozovem njenu babu ili dedu. Ali kaže bolje babu, ali baba postoji mogućnost da me ne voli, pa ćemo dati Ivanu Marinkoviću da Ivan Koliko baba ima godina? Znači, trebaš je postarija par godina od matere. Moje godište baba, moje godište baba. Jebem ti babu. 65. Mlada baba. Mlada baba. Tako, baba Svetlana, beba je inače zovu. Onda će Marinković da zove, da uzme broj, pa će ja da zovem Anitu. Eto, kad bude narod pita ili tako, ako želiš malo u BG, ovo, ono... A nećete sad po izlasku vi nastaviti vaše druženje? Da, da nastavim, pa idem. A daj, matora, kako ćete to, brate? A, brate moj, kako to, brate moj? Kako to, brate moj, jebote? E, moram ti priznati, sam se malo ovih posljednjih dana, ajmo uslovno kažem, onako prepustila i malo vezala. Čim ja tu nju imam potrebu da češkam, da titram jaja, ovo, ono, tako da... Baš ste se vezali ovih dana, iskreno. Da, sad jesmo, ovako što se vezali. Jesi. Tako da ne znam jebete što ti kažem. Jebete se ko lud. Pa super nam je to, moram priznati, to je... Anita, šta zlato imaš ti da kažeš meni, Filipu i gledalcima? Pa reci nešto, jebeš mu mamiša. Reci nešto, brate. Pa šta kažem, rekla si sve o čemu smo pričali, tako da... Pa kakvi bi volila planove da imate, iskreno, budi Anita, da kao da sad što si iskreno bilo u odnosima, budi i sad. Ja kažem, neću da pričam nešto pa da se razočaram kako bude biće. Šta bi ti volela? Pa, ne znam, volela bih da nastavimo da se čujemo, da se viđemo, ali neću ništa na silu ako ona bude osjećala da treba, ako se vezala za mene. A pusti i matoru, jel bi ti volela da živite zajedno vas dve? Pa, to je sad nešto... Prvo ja moram da proverim neke stvari koje sam čula, ti Filipe znaš otprilike šta, pošto mi jedna osoba tvrdi da to sve ima i postoji, tako da ću da vidim, i da sve to istina što budem, jer meni će biti krivo što mi ona nije rekla. Da mi je rekla, slušaj, tako da. Neke stvari, ja bi možda to, trebalo bi mi neko vreme, ali bi svarila, pa bi verovatno i nastavili da je ranije bila iskrenija, da je nije imala ona ludila, verovatno bi i bili u vezi, ali ovako sad da ja ulazim nešto neiskreno, da obećavam nešto, ne pada mi na pamet kad nemam neko poverenje, da mi prija mi. Tako da, jednostavno, mislim da je u nekim stvarima možda ja tripujem da je neiskrena, možda su mi neki napunili glavu. Napunili. Tako da, pa dobro, ne znam. Kapiram što ću da kažeš. Osjećam, što ne možem ja više da joj se ne sviđam da se ovako ponaša. To je nema. A nema šanse, matora. Tako da, vidjet ćemo, napunno sigurno ćemo se vidjeti što se mene tiče i javit ću joj se, ali vezu neću da joj obećam, niti slično. Ma ne, ma mislim, ako ne osjećaš to, nema potrebe sad da lažiš. Ma nisam sad nešto. Šta? K'o da priča Zola sve te jebao? Ma nije ozbiljno jebote, majke. Eto, doći će, slađa će u Derventu, ona će malo u BG i tako da, eto. Možeš ti do Kruševca, što se mene tiče? Pa nešto mi se ne ide u Kruševac, više bi tamo ona more. U Kruševac? Što ne bi u Kruševac malo? Ne ide mi se nešto. Kruševac malo bi ja tamo do Dramlja da svratim. Da mi dođete u Crikvenicu kod mene, vas dve, da vas stavim kod Muleta, vas ski centar na tube da vas provozi. E, slušaj, na svadbu, sigurno dolazim sa Anitom, ona mi je 100% tu za svadbu. Ona ti ovo za... Ti prevališ na svadbu. Slatki te, majke. To vam je to, ne bih da vas zadržavam, da i drugi mogu da, da pričaju. Znači, budućnost je... Ono, u razradi. Ne, da, u razradi je, vidjet ću šta, kako, još napolju to, da sigurno da ću joj se javiti. Dobila si sve u paketu. Dobila sam paketu. I imaš i Alekseja i babu. Sve imam, i babu, bebu, i dedu Dragana, mamu Angelinu, sve imam u paketu, tako. Sigurno će mi nedostajati, malo mi sada ovih dana provodim malo više vremena zajedno. Ne znam koja ti poverujem. Pa da, pa eto viš kako ti mene znaš. Anita je jedna od iskrenih djevojaka što se tiče tebe. Moraš priznati. Da. Da.
Niko nije verovao da je ona toliko zaljube. Vidi svaki put kad si podignuta, ona plače, Zola to primeti, ja sam vidio. I mene gurne uvijek, kaže, vidi, vidi kako plače Anita. Mislim, stvarno ono, iskreno. Ja je nisam verovala. Sad stvarno nisam ironičan, ali... Ja je nisam verovala ni jedne sekunde zbog svega što se dešavalo. To, mislim da zaljubljeni ljudi ne rade taj inat i te stvari. Ali moram ti priznati, u poslednje vreme stvarno je verujem. Nemoguće se ponaša ovako da joj se ne sviđam i da nije. Eto, možda nije, baš sam pričala s Aleksom, možda nije zaljubljena, ali i više nekako obsesivna sa mnom. Šta ti se najviše sviđa Anita kod matare? Ajde. To je videla ona i opet. Pa baš, prilike sam prepostavio, znam maturu dušu. Mi je ovako karakterna osobina. Šta kažeš? Meni se sviđa najviše što je ona brižna, pažljiva, zaštitnički, stoji pored mene. Bodyguard. Pa pazi me, mazi me, voli me, sve. A ovako mi se sviđa cijela. Ljubi mi od glave do pete. Vidio sam to jutro sad. Šta kažeš ti, Filip? Malo... Stvarno, sad sam najiskrenija. Da, verujemo ti, nema šta. Ne, stvarno, stvarno, bez zemlja. Ja sam i nekako počeo vjerovati više. Pa jebo mater, laž nekad postane istina. Da, koliko sam sve. Ja, ja, što si. To ti je to, kad veruješ u laž, da, postaje istina. 100 puta izgovorena laž postane istina. Tako to ovdje ide. Nego da se mi polako, broj, ljudi rastajemo. Da, či, da li se zadovoljni jedna i druga? Radio delegati. Da. Da. Reci, brate Mirno. Aha, četvorka. Četvorka. Svadba. Bože, dragi. Tako ja sam ovo bio na četvrstici. Sva što smo ovdje prošli, ja bi u ovoj emisiji, da se oprostim, ne samo od zadrugara, nego i od produkcije, reportera, režije, svih. Hvala što su brinuli o nama. Moja majka, naravno, Ivana, moram da je pomenem. Evo, 6 godina brine o meni. Filipe, meni stvarno bude teško. Ko je to, izvini? Šta kažeš? Ko brine o tebi? Ivana, naša Ivka. Tako da, i o tebi brine, tako i o svim zadrugarima. Ne znam šta ti kad meni bude teško, evo sad sedim kod oka, ja sam stvarno vezana za ovo imanje, koliko god ljudi pričali ti si u reality, ovako, meni je život, posto ovdje mi je rutina nekako, napolju se ne snalazim toliko više dobro. Ali, eto, sve se ovo završava, s nekim ću se vidjeti, s nekim neću, niti da ih sretnem negde. Tako da, eto, da pozdravim puno moju porodicu i hvala svima koji glasaju. Mikice, ljubim te puno, vidimo se. Gukni nešto, Anita, za kraj. Anita, reci nešto sveće, osim što se ga će vidjeti. Pozdravit ću svoju babu. Molim te, baba, javi si Jovani da mi broj telefona, jer ja svoj ne znam, samo znam tvoj. Dala sam još jedan broj telefona, nebitno čije. Mislim da će se taj prije odazvati. Zamisli, dala mi je broj ako se baba ne javi od bivšeg dečka. Kao on će ti sigurno dati. Zamisli, ko je to dodjela? Boleština ozbiljna. Dobro, vi svakako matora niste normalni. Samo da kažem, mislim ako smo došli do zadnjeg dana da ljudi trebaju da glasaju za nas i da nas podržavaju. Volila bih da uđemo u super finale, više bih volila Jovana da uđe ako ja ne uđem, ali eto, volila bih da uđemo nas dve. Ljubim vas, pozdrav na vaše porodice. Hvala, hvala vam puno. Iskada se za kraj bar. Tamara, napuni frižider sa Heinekenom. Naravno, hvala. Da je ovo nosi, bože dragi, stavljamo se. Ovaj, ko je ovo? Vidi ovo, ljudi. Brate, za mene imam traka. Svaka čast. Treba će nam, čuvaj ti, molim te, kod tebe, ne daj nikome. Eto to da znaš. Je li baterija šta je? Sve kod tebe. Je li baterija šta je? Jel, sve kod tebe. Ima... Je li baterija šta je? Baterija, jel? Ne, hrana. Okej. Okay. Ajmo na sljedeće goste naše, a to su Ivan Marinković, Miljan Vračević, Miroslav...